Evo da kažemo, zaista ja sam prijatno iznenađen i pohvaljujem sve učenike koji su aktivno učestvovali u online nastavi u skladu sa svojim mogućnostima, takođe i nastavnike koji su zaista uložili 120% sebe i da bi to neko funkcionisalo. Ja sam u početku bio skeptičan što se toga tiče, ali maksimalnim zalaganjem svih nas ovde u školi uspeli smo da privedemo školsku godinu u kraju onako kako treba, obezbedimo sigurne uslove za rad i nesmetano odvijanje nastave. Bilo je učenika koji nisu mogli da prate online zbog svoje materijalne situacije i tu smo organizovali da oni rade domaći, dobiju pisane materijale, štampane materijale, tako da niko nije ostao uskraćen za neki vid znanja. Normalno, s obzirom da smo škola koja se pretežno bavi praktičnom nastavom, sve smo to organizovali na nekom individualnom nižem principu radom od kuće. Znači, deca su sama kod kuće u kućnim uslovima pripremala te neke proizvode koje su kasnije demonstrirali i svim ostalim.